Jeste ovde sve stopirano, ali mislim da najveći teret trenutno nose ljudi koji su direktno izloženi virusu. Znači, tu su ljudi koji rade u bolnicama, ljudi koji rade u prodavnicama, ali mislim da će ta situacija proći jednom kada krenemo da se vraćamo u normalu. Ljudi u Njujorku su ambiciozni, vredni i verujem da će onog momenta kada krenu svi da se vraćaju na posao, treba će ekonomiji vremena da se vrati u neko zdravo stanje, ali sa njihovim radom, sa voljom svih ljudi koji žive u ovom gradu, mislim da ćemo mi da se brzo pokrenemo. Koliko će nam trebati da se oporavimo, to ne znam, ali da ćemo brzo da se pokrenemo, to sam sigurna. Zato ja ne verujem ni u kakve kataklizme. Ovde su ljudi već navikli na jedan stil života koji od njih zahteva da budu otporni na sve probleme u životu i sigurno sam da će i sa ovim i ovaj problem iznesu na svoj način. Sjedinjene države su proglašene za epicentar pandemije koronavirusa. 3.500 ljudi, čini mi se da je sada umrlo, koliko sam video poslednje. Država i grad New York su, da kažem, označeni kao njeno žarište. Kako izgleda živeti u žarištu pandemije? Ne bih sada nazvala to nekom velikom dramom. Drama jeste u smislu što se stil života drastično promenio. Znači, od onoga da smo mi stalno bili napolju, ovo je grad individualaca, ljudi žive uglavnom sami i to je grad u kojem su ljudi navikli da imaju te neke stalne konekcije sa različitim ljudima, sa novim ljudima, poznanstva, ćaskanje. Jednostavno takav je grad. Brzo se živi, ljudi su sami i oni su navikli na te dnevne kontakte. Toga više nema. Znači, tih kontakata više nema i to je, mislim, što nam svima nedostaje. Evo, danas sam gledala istraživanja Gradskog univerziteta u Njujorku o tome kako se Njujorčani osjećaju u ovoj situaciji. Sad, ti podaci kažu da se nekih 44% osjeća nervozno, da je oko 35% u depresiji, što znači da svakako ostavlja trag na ljude ovo što se trenutno dešava. Kako biste ocenili reakciju tamošnjih vlasti i sprovedene mere? Mislim da se nije reagovalo na vreme, ali mislim da su oni bili zbunjeni svime što se dešavalo. Verujem, mislim da ima 2 nedelje kako su kafići i restorani zatvoreni. Znači, pre 2 nedelje ste vi u Njujorku mogli da izađete u grad, da popijete piće i restorani i barovi su bili puni. Ono što se meni dopada je što mi svakog dana dobijamo podatke o tome šta se dešava, koliko ima slučajeva, koliko je njih preminulo, dobijamo detaljne podatke i onda ti podaci iz moje neke perspektive ne stvaraju paniku, jesu opterećujući, jesu teški, ali ne stvaraju paniku jer nekako je malo lakše kada čovek zna sa čime se suočava. I to nas isto čini odgovornijim jer znamo da postoji konstantan rast broja ljudi koji oboljevaju i da su bolnice pod velikim pritiskom i onda mi želimo da doprinesemo da se bar taj broj ne povećava dramatično svojim odgovornim ponašanjem.